Nema da brineš, bit će kono. Vrati kolo, pa idi pa se porađaj. Molim za tišinu. Puca mi glava. Vratio sam se kume. Moj kume, koje delicije. Koji bokum ženske. Ajde kume, nju treba pohvalit. Ima si nas kao dobijenu utakmicu. Kajo, majstore, Kajo, majstore. Jel mogu čitavom komšiluku da promenim brave i to gratis? Dobro jutro, komšinice. Jel vi to na pijacu? Ne, na posao. Kako ste, komšinice? Čuju da je moj Shane dobro tamo. Znašu se, ja. Tvari! Odri! Žila mi je, majka! Odri! Do! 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 Imali smo ludu sreću da ga Čović primetio. Kaže zašto ne ostaje. Ma ne jurim ti, ja bre! Nemo da brinete, nastavniče, muni žaba. Tetka. Nemoj ona muni žaba. Žarko.